pogledate intervju sa Slobodanom Kosovcem, generalom potpukovnikom Vojske Republike Srbije u penziji, inače članom Upravnog odbora Atlantskog saveta Srbije. Gospodine Kosovac, evo na početku, ako možemo da objasnimo termin koji se često pominje u našoj javnosti, a to su evroatlantske integracije, pa nam recite šta su zapravo evroatlantske integracije. To je dobro na početku da razjasnimo. Prvo, integracija sama po sebi znači neka spajanja zajedništva različitog obima i različitog intenziteta. Integracija sama po sebi nije početak i kraj. A evroatlantska integracija praktično znači integracija sa svim novom svetu s kojima imamo zajednički interes. Prema tome, evroatlantska integracija nije ograničena ni po partnerima, nije ograničena ni po sadržaju, a nije ograničena ni po dubini integracije. A šta su uopšte preduslovi da se razgovara o evroatlantskim integracijama? Pa preduslovi za razgovor o evroatlantskoj integraciji su vrlo prosti, da imate neki interes i da imate neku želju i da nađete sada zajednički interes sa tim partnerom. Da bi počeli razgovor, treba da se poznajemo ili upoznamo. Treba da se predstavimo, trebamo da shvatimo da je Srbija mala zemlja, da je to jedna tačka na zemaljskoj kugli i da mi moramo da tim potencijalnim partnerima predstavimo prednosti i mane Srbije. Šta je to što Srbija njima može da pruži, a onda Srbija da vidi šta je to što Srbija može da dobije iz tih integracija. Ko su nosioci razgovora u tom procesu, a ko su učesnici? Pa, znate, mi kao Atlantski savet se trudimo da što više ljudi upoznamo sa mogućnostima i sposobnostima Srbije i da ih dovedemo ovde ili naše ljude da odvedemo tamo. Tog trenutka naša misija prestaje. Tada država, privrednici, firme, oni počinju da razgovaraju i onda oni traže najbolje rešenje. Znači, nosioci razgovora su država i sve njezne institucije, a učesnici su najbolji reprezentanti te države. A šta bismo mogli da kažemo o dosadašnjim iskustvima Srbije u ovom procesu? Pa dobro, ja ne bih želao da se shvati da ja kritikujem ni državu ni politiku, ali sadašnja iskustva Srbije su ona koja se odnose na sve nas. A to je, nismo svesni naših sposobnosti, nismo svesni naših mogućnosti, nismo svesni našeg mesta u svetu. Kad kažem nismo svesni, mi mislimo da smo vrlo značajni i da smo najznačajniji na svetu, da imamo velike mogućnosti, velike sposobnosti. Najvažnije je da shvatimo da nama trebaju te integracije i da nama trebaju najbolji partneri i kad nađete nekog partnera da to podrazumeva i uzimanje i davanje. Da li bi se moglo reći da je sve to što ste naveli, da su to zapravo i najveći problemi u procesu integracije? Upravo, ili najveći ili jedini problem. Kad se taj problem reši, onda više nema problema. Srbija je od 2006. godine u partnerstvu za mir. Šta zapravo znači partnerstvo za mir? Partnerstvo za mir, to je program. Prvo, to je program. I ljudi koji govore o tome moraju da shvate da je to program saradnje sa jednom od najvećih alijansi na svetu, NATO-a, da taj program saradnje nema nikakva ograničenja i koliko ćemo iskoristiti taj program saradnje i benefiti tog programa zavisi od nas samih. Našim učešćem i našim prijemom u taj program 2006. godine moramo da kažemo da smo ostvarili jedan dugogodišnji san i želju da uđemo u taj program. Međutim, posle toga smo se ponašali vrlo bahato, odnosno nismo koristili benefite toga programa godinama. Pa smo praktično, možemo da kažemo, 2009. godine smo ušli malo zbiljnije u taj program. I to je ono iz tog programa što možemo da nađemo najbolje reference i najbolje oblasti koje mogu da koriste nama u daljem razvoju, pre svega u sektoru bezbednosti. A u kojim je sve aspektima tog programa Srbija do sada učestvovala? Pa praktično Srbija je do sada je bila posmatrač neaktivni korisnik tog programa, a sad se opredelila i ima jasna opredelenja za veliki deo polja i aspekata gde će se ta saradnja u sektoru bezbednosti pojačati i mislim da će ona biti sve više i više.
prijemom u to partnerstvo za mir otvorila su nam se mnoga vrata u razmeni obrazovnoj, u razmeni studenata, u razmeni najvećih oblika školovanja u vojsci, tako da imamo za sektor bezbednosti, tako da imamo naše reprezentativne predstavnike koji su završili najviše vojne škole u svetu. A koliko Srbiju košta učešće u partnerstvu za mir? Eto, moramo da budemo realni. Srbiju neko što Srbija puno tu dobija. I ako vi imate da vaše ljude školuju u inostranstvu i u svetu besplatno, da su vaši troškovi samo ono što ne možete da izbegnete, to je velika dobit. I mnoge druge su dobiti tu partnerstvu za mir. Dobro postavljeno, pre svega je benefit za zemlju koja je i korisnik toga partnerstva za mir. U javnosti se često govori o tome da je učešće u partnerstvu za mir zapravo predvorje za ulazak u NATO. Da li je to zaista tako i da li su sve članice partnerstva za mir neminovno buduće članice ili sadašnje članice NATO? Kod nas postoji ona narodna što babi Milo, to je se snila ovdje. Partnerstvo za mir je program. I on niti je učešće za predvorje za ulazak u NATO, niti nije. Da se uđe u NATO, partnerstvo za mir jedan je od međuhodnika ili međufaze ili međustepenica, a i nije nikakva obaveza. Ako tako bi postavili pitanje, onda možemo da mislimo da postavimo pitanje kad će Rusija da uđe u NATO, jer je ona u partnerstvu za mir puno pre nas, ili Švedska koja je puno pre nas, ili bilo šta drugo. Partnerstvo za mir je program novijeg datuma, a koji je pre svega zbog kompatibilnosti i najboljih zajedničkih resursa izgrađen. Nedavno, evo kad već pominjemo NATO, nedavno je u javnosti ponovo otvorena tema ulaska Srbije, eventualnog ulaska Srbije u NATO alijansu. Zbog čega mislite da je to opet postalo aktualno i ako se ništa konkretno ne dešava na tom planu? Pa dobro, da se ništa ne dešava ili dešava, to je sada diskutabilno. Međutim, zbog čega je toliko to odzvonilo jako, pa jednostavno ja to ipak nazivam politikanstvom. Ta tema nije realna, da se u Srbiji u ovom trenutku razmišlja i na takav način da se govori ili proziva. To je jedna od mogućih opcija, ali mogućih opcija ima puno veći broj i ne treba ih ni anatemisati, ni glorifikovati sve te opcije. Ja mislim da je ova to tema koja je trebala da popuni između ostaloga jedan politički problem. To nije tema, stručni problem. Kad kažem stručno, mislim na bezbednostni problem u ove zemlje. U javnosti se često govori o tome da Srbija nije ni pozvana da se priključi NATO alijansi, pa nam objasnite da li se uopšte dobija poziv za ulazak u NATO ili zemlje same podnose kandidaturu? Pa ja sam i nekog puta i ranije govorio, ulazak u NATO to je ko ljubav za to je potrebno dvoje, ali prema tome niti može Srbija da se oduševila sa NATO-om i to nije dovoljno uslov da bi Srbija bila član NATO-a, niti NATO može da bude željen toliko Srbije, niti to dovoljno uslov da bude zajedno. Proces je, znači, treba da postoji obostrani interes i onda postoje ceo proces ulaska u NATO, a taj proces podrazumeva u završnoj fazi da se na najvišem državnom nivou odluči da li Srbija ulazi ili ne ulazi u NATO. Međutim, kad mi govorimo o tom ulasku ili ne ulasku u NATO, ljudi malo banalizuju. Oni NATO posmatraju, pogotovo ljudi koji pokušavaju da manipulišu sa činjenicama. Oni NATO podrazumevaju kao čisto neku vojnu alijansu. Međutim, NATO je alijansa država. I sve iz toga što ima i NATO ima svoj društveno-državno-politički deo i svoj vojno-bezbednostni deo. A koje još bezbednostne integracije postoje? Postoje